postoji jedan paradoks u toj patrijarhalnoj viziji muške snage. Dakle, to je takođe specifična pozicija muške slabosti, kada se svakoga dana od muškarca očekuju da se probudi i bude jak i bude junak svoga doba. To je takođe frustrirajuće. On mora biti jak kao muž, kao mužijak, kao otac, kao sve. I mora nekako se od njega očekuje da ponese najveći teret. Međutim, u svim likovima je zapravo to izmicanje oslonca od strane neke, mislim, mi to sad možemo čitati iz pozicije sociologije, duha vremena, mentaliteta i tako dalje, ali u svim vremenima uvek je na delu to da nekakva sudbina, nekakva anonimna sila, kao kod Kafke, uvek nas poziva na neki sud, poziva nas na neku odgovornost, a zapravo mi ne vidimo lice te instance koja nas zove da budemo junaci, da budemo jaki, da sve moramo da podnesemo.